ti pa da pogazi svoju riječ. Oh! Da mi budeš... Ne bez karaktera ako nije labilan. Da mi budeš prva pratilja u zadruzi. A? Ja samo čekam kad ćeš da me osvojiš. Ja to znam. Viš da sam osjerila. Ja to znam. Šalu na stranu, ti si jedina kompetentna da budeš moja pratilja. O, Janjuše, ljubav moja. Joj, primit ćeš je. Naložit će se. Jedina koja zaslužuje da bude voljena. O, Janjuše, ždrebice moja. A? O, Janjuše, ždrebice moja. Dođi, bebice, da te vidim. A nije bebice, ždrebice. Ždrebice. Dođi da te vidim, ustani, molim te. Ne mogu, mrtva sam. Od čega, srećo? Ma, ljubav prema tebi me ubila. Šta bi da si imala seks cijelu noć? Pa zamišljala sam. Pa ja to znam. Viš da sam se umorila. Mrtva sam se probudila. Dodi mi tu kafu, Janjuša. Znaš šta sam primetio? Kad neko krene da priča lepe stvari, komplimentne, udidi se ona. Znaš? Ali tako dupe, tako izbačeno dupe još nisam vidio. U suštini nisi ti kriva što ti je tako izbačeno dupe. Nisam, šta da radim. Jel' tako? Pa da. Šta ćeš, jevi ga? Priroda. Jel' tebi to genetski tako? Da. Ko ti ima izbačeno dupe? Tetke su imale i mama. Ozbiljno? Dok nije ušla u ovaj... Tetke imaju baš izbačeno dupe, jeli? Da. Dok nije ušla u menopauzu. Znači, ti si na tetke povukla. Ali odavno nisam tako izbačeno dupe vidio, iskreno. Šta da ja radim? Da li ti smeta to dok šetaš? Pa smeta. A? Smeta. Dobro, ali ima i pri... Imponuje ti iskreno kad ti neko kaže vidi ovu kako dupe ima. Sve prednosti ima. Smeta, smeta. A? Što ne ideš malo na Tajland? Dobim na Tajland da se prošetam. Na Tajland. Mjesec dana spavam sama. Šta bi ti, Janjki, na mjestu mom? Čim izađem, Bjelicu zovem. Da proverimo. Samo da ti kažem da sam ja sa Bjelicom mnogo dobar. Može, top. Samo to da ti kažem. Igrali smo jedan protiv drugog. Izlazili zajedno. Znamo se. Može, Boga mi. Baš se znamo, a da ti kažem nešto. Nemanja Bjelica. Vjerovala ili ne, prati reality ozbiljno. To je to. Prvo zbog mene je krenuo da prati. Živio na Novom Beogradu. Da ti kažem nešto, prvo je zbog mene krenuo da prati i navukao se ozbiljno, pošto u Americi tamo šta se gleda. I ja mislim da trenutno sad se vratio s treninga i da će sad da upali da gleda. I Dželan je gledao radi tebe. Pa naravno da jest. A kad dođem kući prebaci. Pa normalno da jeste gledao radi mene. Dženo. Svi košarkaši gledaju radi mene, a mnogo ih je. Da ti ne pričam koje zvezde sve. Super. E onda ću Nemanju da zovnem, da ga pitam da li je istina, kao što si meni pričala. Da si mu pjevala do ujutru. Mjesec dana spala sama. I da ti je dao 10.000 eura. Ti misliš da se ja sprdam? Molim? Ti misliš da se ja sprdam? Ne mislim, iskreno. Ne bi valjda bila toliko luda da si to izmislila. To Bjelica ne radi. Neđe, u Istanbul je bilo, tako? Da. Je li bio kafić? Šta je bilo? Kuć, stan? Posljednji put kad...